ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Drage braće i sestre, čusmo priču evanđelsku, istorijski događaj iz života Gospoda našeg Isusa Hrista, kada je isterao legion demona iz gadarinskih besomučenika. Kao što čusmo da ovaj besomučni beše veoma opak, strašan i nezgodan, opasan za okolinu u kojoj boravljaše. I taj narod koji je tu živeo i tu da prolazio, jer tu beše i grob, jer tu beše i put, tu i svinjari čuvaše krdo svinja, taj narod je gledao da se otarasi te bede. I Gospod usliši njihovu molitvu i otarasi ih bede. To jest, izleči besomučnog i zagna iz njega, kao što čusmo, ceo legion demona. Međutim, oni koji su se molili Bogu da se spasu od tog besomučnog, dobivši spasenje, opet ostadoše nezadovoljni. I to vam je današnja slika i prilika nas ljudi koji se molimo Bogu, kako kaže da traži posao, a moli se Bogu da ga ne nađe. E tako, mi se molimo Bogu da nam usliši molitvu, a kad nam Gospod usliši na svoj način, tako da sve spase i svima bude dobro, mi opet ostanemo nezadovoljni i ne prepoznamo Božji prst, i ne prepoznamo da nam je Gospod uslišio molitvu, nego opet stanemo na molitvu i ropćemo i kukamo na Boga što nam ne usliši molitvu. Eto Bože, postim, ispovedam se, kajem se, pričešćujem se, idem svake nedelje na liturgiju i opet nešto nije u redu. Pa nije u redu to što sam ja nezadovoljen iznutra kad je drugome dobro. I ovaj narod nije u stvari umeo da se raduje isceljenju onog besomučnog. I to prati čoveka kroz celu istoriju. I dan danas, evo pogledajte koliko ljudi se raduje sa vama vašem uspehu. A koliko ljudi jedva čeka da vam se desi nešto loše. I da likuju. I da se tome raduju. Dakle, Hristos je došao da donese u ovaj svet evanđelje. A šta je to evanđelje? Sa grčkog prevedeno to evangelion znači blaga ili radosna vest. Dakle, Hristos je došao da donese radosnu vest na zemlju. Došao je da donese radost u ovu zemlju tuge, čamotinje, čemera i plača. I mi se još i molimo. I dođi, Gospode, i useli se u srce moje, u um moje, u sve moje biće, i unesi radost u mene, unesi život u mene. I dođe Hristos. To nije sporno, nikad bilo. Dođe Hristos i ustori se u čoveka koji ga traži. Međutim, taj čovek ne želi da mrdne prstom. Jer mi mislimo da je vera i molitva neki automatizam. Dakle, ja ću sada pročitam iz molitvenika određene molitve i meni će sada se desiti to i to što sam tražio.
pa ću sad da uradim to i to, pa će onda Bog meni da to i to. To vam dođe kao neki magijski pristup. Dakle, ko što radi, masa naroda, ode kod nekih račara, gatara, oni mu kažu, zavi to i to, evo ti napisao mu nešto, neki zapis, stavi to tu i tu i bit će tebi to i to. I što je to privlačno ljudima? Pa zato što ne moraju ništa od sebe da daju, ne moraju da se žrtvuju. Nego da ću ja tamo 50 evra, 100 evra, to mi je najljepše. Samo da ne moram ja da podnesem žrtvu, to je u pitanju. Nego ću ja tehnički, mehanički to da uradim i to će sve da se reši. E, to je problem kod većine nas koji smatram sebe verujućim ljudima, idemo u crkvu. Ne idemo kod gatara i vračara, ali pristup na misli. Mislimo, ako sam ja sad uradio to i to, e sad meni Bog mora da je to i to. Ne mora ti da ništa. Nije dužan. Dao ti je život. Uzmi ga u svoje ruke i ponesi odgovornost. Svi mi volimo da nas hvali kad nešto dobro uradimo. Šta više, volimo i da preuzimamo tuđu slavu na sebe, da bi nas hvalili. A koliko smo spremni da preuzemo na sebe odgovornost za krivicu? Malo, vrlo malo. Kad baš moramo, kad nas otkriju, eto, pa nemamo kute. E pa onda, kad, pa jeste, eto, pa desilo se. Ili kad dođu na ispovest, pa kažu, pa eto, možda ako sam uradio to i to, ja razmišljam, mislim, da li čovjek pri sebi, pa ne zna šta je uradio, mislim. I tako napravi 10 stvari koje kaže, pa ako sam, možda sam. Pa valjda znaš šta si uradio. Mislim da ne koristim druge izraze za takvog čoveka, da li priseban uopšte u svakodnevnom životu. Znači, eto, Bože, možda ako sam ja to uradio, ali ti meni daj to što ja tražim tebe. E, pa priznaj da si uradio. Jer zbog tog nepriznanja, krivice, i zbog toga što nije hteo da ponese odgovornost na sebe, Adam, prvi čovjek, izgubio raj, izgubio je život, nasledio smrt. Kad je uzeo zabraniti plod, i kad ga je Bog pitao, dobro, Adame, gde si? Znao je Bog šta je Adam uradio, nije to sporo. Ali Bog pristupa čoveku kao roditelj. Ne kao sudija, nego kao roditelj. Prilazi mu s ljubavlju i pita ga, Adame, gde si? A on kaže, eto Bože, nag sam te se sakri. A Boga pita, pa ko ti kaza da si nag? Jer Adam je pre toga bio nag, bez odeće. Ali nije bilo greha u njemu, nije bilo strasti. Bio je kao dete, nije osjećao sramotu. Ali od tog momenta, kada je projavio neposlušnost, kad je ubrao zabranjeni plod, onda je dozvolio da uđe u njega greh, da uđe u njega đavo, da uđe strast, da uđe smrt. E, i tog momenta je počeo da osjeća sramotu. I Boga pita, dobro, a ko ti kaza da si nag? Otkud ti sad znaš da si nag? Bio si pre toga na vodu, otkud ti to? Da nisi, kaže, možda ti ubro tamo sa onog, tamo drveta poznanja, dobra i zla, sa kog sam ti rekao, da ne ubereš. A on umjesto da prizna, a on kaže, žena koju si mi ti dao, kaže, ona me nagovori. Još osudi Boga, što mu je dao ženu. A kad je Bog priveo sve životinje Adamu koje je stvorio da im da ime, kaže, ne nađe se drug prema njemu, prema Adamu. Dakle, Adam se tad požalio kako nema s kim da se druži. I onda Bog kaže, pusti tvrd,
sama dama uze rebro i mesto popuni mesom i od rebra stvori čovečicu, ženu, bebu. E to je to. Znači, prvo je molio Boga da mu da nekog druga, da bude sam, eto, jadna, šta će, kuće, ne, s kim se igra. E, a onda tog istog Boga koga je molio da mu stvori druga, onda je osudio, onda kaže, ti si stvorio tu ženu, ona me nagovori. Eto, to je taj sindrom koji mi nosimo i protiv koga treba se borimo. Ako već nešto tražimo od Boga, onda prvo dobro razmislimo šta tražimo i što tražimo. E, a onda otvorimo ne četvore, 16 oči. Da vidimo kad, na koji način, kroz koga će Bog da nam usliši molitvu. Jer mi iz svoje sebičnosti, kad se molimo i tražimo nešto od Boga, mi tražimo samo za sebe, za drugog baš briga. Znači nek propadne drugi, samo ja dobijem svoje. E takvi smo i mi koji dolazimo u crkvu. I koji smatramo da verujemo u Boga, mi sve to držimo, postimo, ne znam šta već. Ali Bog ne počiva tim principima. Bog ne posmatra tako sveti naš ljudi. Nego Bog, kad gleda nekome da pomogne, on gleda da pomogne svima. Kad hoće da nekome bude bolje, on gleda da svima bude bolje. Da to što će meni slišati molitve, da meni bude bolje, da ne bude drugome gore. To je Boži princip. I zato nekad čeka, pa okleva, pa da se to sve slože kockice, pa sve tako. Da bude se i da svima bude dobro. E, a onda najčešće gleda da nam usliši molitvu preko onoga s kim baš nismo u najboljim odnosima. Da nas izmiri. I onda nam pošalje tog nekog koga mi izbjegavamo, nećemo da vidimo. Nešto nam je, to mi smatramo da nam nešto taj učinio, a u stvari nam ništa nije učinio, nego mi smo nešto tu zablentali, da je nešto nama loše učinio, svoje gordosti. I Bog šalje njega, da mi kroz njega pomogne, da mi ispuni moju molu. A ja tupan, kako ga vidim, ili ga izmarširam, ili se sklonim, ili zvonim mi na vrata i neću da izađem, i odbijem Božju volju. Odgurnem Boga od sebe. Pa onda opet se molim, pa što mi Bože ne uslišiš, pa što ovako? Pa on opet na drugi način, treći način. Dok god ne izbacim iz sebe svoj sebičluk, ja i samo meni da bude dobro, neću shvatiti Božju volju. Neću moći da je vidim, da je osetim. Iako na bezbroj načina Bog projavljuje svoju volju i pokazuje mi put kojim treba da idem. E, a to znači da treba da se radujem drugome. Evo danas u apostolu kaže, braćo, plod duha jeste ljubav, radost, mir, krotost, vera, uzdržanje. Za takve, kaže, nema zakona. Takvima ne treba zakon, jer su ispunili već sav zakon. Zakon je za one koji hoće da greše. Da bi se ispravili. Da im se stave granice. A za onoga koji se trudi da shvati suštinu evanđelja, da je to radosna vest, za takve nema zakona. Takvima ne treba zakon. Kako počinje evanđelje? Počinje blagovešće Arhangela Gavrila, Mariji, potom je Bogorodici, koji se javlja i pozdravlja je rečima raduj se. Dakle, evanđelje, blaga, radosna vest, počinje rečima raduj se. I isto tako se završava. Kada je Hristos vaskrsao, žene mirnonosice krenule sa Bogorodicom da pomažu njegovo telo po ondašnjem običaju.
one sretnu u onom vrtu Vaskrsnog Hrista, ali ga nisu još prepoznale bile. I njegov prvi pozdrav posle Vaskrsenja bio je isti ta radujte se. I između ta dva pozdrava u celom evanđelju naći ćete pozdrav i zapovest radujte se. Evo, blaženstva, na svakoj liturgiji pevamo i na kraju kaže radujte se i veselite se jer je velika plata vaša na nebesi. A i kad sam Gospod priča o posljednjim vremenima, kažu, bit će ratovi, zemljotresi, poplave, požari, ustaće jedni na druge, deca na roditelje, roditelje na decu. Ali kaže, kada vidite da se sve ovo dešava, uzdignite se i uspravite glave vaše, jer se približi izbavljenje vaše. Znači, uspraviti se i uzdignuti glavu, znači opet, jer se približi izbavljenje vaše, znači radovati se Hristu koji će doći, jer su to sve znaci njegovog drugog dolaska. Pa opet tamo poslanici apostola Jakova kaže radujte se, braćo, kada padnete u različita iskušenja. Sve čak ovako kaže, svaku radost imajte kada padnete u različita iskušenja. Svaku radost. Kada padnete u iskušenje, kaže. Nekad vam je lepo, veselo, raspoloženih, da bi bili posao, ne znamo, ženili se, rodilo se dete i tako. Nego kad padnete u iskušenje, tad, kaže, svaku radost imajte. Jer iskušenje, kaže, gradi trpljenje. A trpljenje gradi veru. Dakle, iskušenja da shvatimo kao čas Božji, kao lekciju Božju. Da nas nauči kojim putem da krenemo. Kad skrenemo sa pravog puta, kroz iskušenja, Bog nas vraća na pravi put. Kad hoće da nas očisti od neke slabosti koje još imamo u sebi, opet nam pošalje iskušenje da bi nam pokazao gde smo tanki, gde smo bolesni, gde smo slabi. E tako i ovi današnji ljudi nisu umeli da se raduju. Jeste njima krdo 2000 svinja otišlo u more i podavilo se i oni su te svinje trebali da prodaju i da uzmu pare, tako. Ali sačekajte, te je sad tu vera. Ako došao Hristos, Gospod, iscelio besomučnika, dozvolio demonima da uđu krdo svinja, da se krdo potopi u more, a zar taj isti Gospod neće nadoknaditi tim ljudima stostruko više? Kad je apostol Petar pitao Hrista, eto, Gospode, kaže, mi smo sve ostavili pošli za tobom. Imanje, kuću, roditelje, braću, sestre, znači sve smo ostavili i pošli za tobom. I šta će biti sad s nama? Pitao apostol Petar. A on kaže, zaista ti kažem, Petre, svaki koji ostavi kuću i ženu ili decu i imanje radi mene, radi carstva nebeskog, u ovome životu dobit će 100 puta onoliko. A u veku koji dolazi život večni. I taj narod, da je se obradovao iseljenju, projavio veru, nadoknadio i Hristos ima još 20.000 svinja. Je to problem za Boga? Nikakav problem. Kakav je to problem? Kad je iz ničega stvorio sve. Iz ničega. Stvorio zemlju, stvorio čoveka, stvorio život. Šta je to da nabavio onim tamo još jedan 2-3 hiljade prasića? Jednim migom može da uči. E tako. Da znate. Ako se ne budete radovali tuđim radostima, radostima, uspesima drugih ljudi, nije bitno jer ga poznajete, ne poznajete. Ako se ne budete radovali uspehu drugog čoveka, nećete ući u carstvo nebesko. Tačka. Amin. Bogu slavu.